Dobro jutro, drugari. Rano, rano jutro. A šta da se radi, mora se na posao. Da zapišem novi video, kao što sam obećao, ako nešto bude novo, odmah ću da vam javim. Desile su se dve stvari. Prva je da su ljudi iz ODKB-a doneli rešenje da je operacija koju su proveli u Kazahstanu ispunila svoju svrhu, teroristi su uništeni, javni objekti su sačuvani, ostalo je još malo problema oko granice, to rešavaju vojnici Kazahstana i za dva dana počinje odvod sila ODKB i samo Kazahstana, a dalje rade sudovi i njihova prokuratura, to je tužilaštvo. Maksimalno vreme odvoda vojski računaju oko 10 dana u slučaju da se ništa ne izmeni. Šta reći o tome? Znači, došli su, rešili su i odlaze. Od kako to treba da izgleda? Samo da vas podsjetim da su žuti u svoje vreme pokrenuli proces da Srbija uđe u ODKB i da je taj proces išao jako dobrim tempom do 2013. godine kada su neki demokratski došli na vlast i rešili su da prekinu te pregovore sa Rusijom. O tako bi se to rešavalo, na primjer, i na našem Kosovu u slučaju da tamo počnu problemi, znači sile ODKB bi sele u avion na poziv državnog vrha i došli i rešile problem za nekoliko dana. Međutim, nekome to tamo nije odgovaralo. Šta se dalje dešavalo? Da. Pošto se sve to u Kazahstanu izdešavalo jako brzo i ljudi koji su sve to organizovali, a organizovao je Zapad, konkretno sve je počelo u Kazahstanu zato što su se dva puta povećale cene na gas koji se koristi uglavnom kod njih za prevozna sredstva, za automobile i autobuse. I sad verovatno se pitate svi zašto su tu zapadne zemlje. Pa zato što Amerika i Engleska vladaju u Kazahstanu svim firmama sve firme su u vlasništvu Amerike i Engleske koje se bave prodajom i distribucijom gasa za automobile. Tako da su oni podigli cene dva puta, narod je izašao na ulice da protestuje, posle 3-4 sata vlada je prisilila te kompanije da spuste cene na prethodni nivo, međutim to ništa nije značilo zato što je sve to pošlo dalje kako je pošlo. Šta još ima novo po pitanju Kazahstana? Znači, zvanično, trenutno zvanični gubici su 15 policajaca. Međutim, jutro sam gledao snimke, evo sad koliko je kod nas 4 sata ujutro, znači gledao sam snimke na televiziji gde su policajce ti takozvani mirni protestujući, policajce su razodili, skinuli su sa njih uniformu, ubacili su ih u neki kanal i onda su ih onim protivterorističkim velikim štitovima, bukvalno su ih ubili u tom kanalu, tukli su ih štitovima dok nisu prestali da se mrdaju. A u kanalu je bilo više od 30 ljudi. Tako da sigurno su gubici mnogo veći kako vojske, tako i policije. Za sada se zna o 600 obezglavljenih policajaca koje su našli. Pitanje je da li će se nekad i reći istina o svemu tome koliko su bili realni gubici. Međutim, šta je interesantno? U jednom gradu, sad zaboravio sam ime, sinoć sam to pročitao, bile su velike borbe sa teroristima, jako velike borbe, gde ih je poginulo veoma mnogo i to se vidi po velikim količinama krvi koje su ostale za ljudima koji su tamo poginuli. Međutim, po izjavama boraca koji su tamo bili, znači to su bile specijalne sile kazahstanske armije, za vreme borbi protivnici, znači teroristi su izvlačili svoje mrtve. Jedini razlog za to, ja sam, na primjer, kad sam bio u Ukrajini, imali smo priliku da su Amerikanci i Nemci otpravili svoje snajperske grupe. Slučajno sam se tamo našao, imao sam priliku kroz optički precel da ih
gledam i da ih pozdravim i da bi izvukli svoje mrtve, oni su bombardovali grad Gorlovku i pod ognjom, znači ginuli su, ali su izvlačili te strance. Znači, po mom ličnom mišljenju, možda to nije istina, međutim moje lično mišljenje je da su tamo u tim borbama učestvovali ljudi koji sigurno nisu ni Kazahstanci, ni Afganistanci, ni Uzbeki. Zato što većina ljudi koji su iz inostranstva došli u Kazahstan i koji su uhapšeni, to su Afganistanci i to su Uzbekistanci. Uglavnom su to inostranci koji su pohapšeni, a svi drugi koji su učestvovali u borbama, ne svi, većina njihovih leševa je jednostavno nestala. Gde su i odneli, šta su radili, verovatno će se saznati. Međutim, pošto su kasnili dva dana sa pozivom ODKB-a, trebali su odmah to da urade vlasti Kazahstana, dali su mogućnost da ti ljudi jednostavno napuste granicu koja je veoma porozna među Afganistanom i Kazahstanom. Kako se sve to brzo izdešavalo u Kazahstanu, znači ljudi koji su to organizovali nisu se tome nadali, morali su da pokrenu drugi front. On je pokrenut između Azerbejdžana i Jermenije. Drugi dan se razmenjuje artiljerijska vatra i jedne i druge strane. Poginulih ima i ranjenih i na jednoj i na drugoj strani. Međutim, ponovo vlasti Jermenije ne žele da priglase sile ODKB da reše taj problem. O čemu da pričamo dalje? Po pitanju Jermenije, ja mislim da je to već svima jasno. Pošto ODKB ne može bez poziva vlasti određene države da zađe na tu teritoriju. Znači, tako je to po njihovom ustavu i oni tako se i ponašaju. Znači, novi front ponovo se otvara u Azerbejdžanu i Jermeniji, za sada na samo jednom opredeljenom delu fronta i te borbe su dosta žestoke, tuku iz svih vidova artiljerijskog oružja. Konkretnije informacije o poginulim i ranjenih za sada nema, međutim, ko prati Vargonzo, tamo ima mnogo svojih pratilaca, i oni mu šalju informacije odande, međutim, i u ruskim novostima isto pričaju o tome, međutim, bez konkretnih podataka o poginulima i ranjenih. Na teritoriji Ukrajine za sada tišina, na teritoriji Donbasa, tačno šta se tamo dešava još uvek ni oni sami ne znaju, oni su očekivali da će sve tu u Kazahstanu da krene žestoko i na dugo, da će se Rusija odvući na tu stranu, navukli su ogromne količine artiljerije i ljudstva, uglavnom nacističkih bataljona na prvu liniju fronta, međutim, za sada ćute, jer sve je pošlo tako kako oni nisu planirali. Što se tiče pregovora koje trenutno vode Amerikanci i Rusi, Amerikanci iznose neke svoje zahteve na ruske zahteve. Jedan od osnovnih zahteva je da se ruska armija ne kreće na teritoriji Rusije bez saglasnosti Amerike. Znači, bukvalno su tražili da sve vojne vežbe usaglase sa Amerikancima, da im kažu gde će da se kreću, koje će vojne vežbe da provode, naravno ovi su se nasmejali na to, i meni se čini da Amerikanci ne shvataju ozbiljnost situacije. Znači, minski dogovori koji su bili nisu isključivo da bi se, kako Amerikanci govore, da bi dali mogućnost ukrajinskoj armiji da se obuči, da ih opreme sa oružjem, međutim za to vreme se i Rusija mnogo pokrenula napred po pitanju oružja i sad je u mogućnosti da postavlja uslove. Amerikanci još to ne shvataju, vidjet ćemo šta će biti do 15. tada je poslednji dan, znači predloga Rusije da se to reši. Amerikanci su im juče su rekli da će za desetak dana da naprave novi dogovor koji bi trebali Rusi da pogledaju, međutim ovi su mu odgovorili imate vremena do 15. znači ništa posle toga ne prihvatam. Ja ne znam zašto je to tako, znači Rusi razgovaraju sa Zapadom kao nikada do sada,
Znači i sa ovim što se desilo u Kazahstanu pokazali su da su jako ozbiljni u svojim namerama. Šta će dalje biti, vidjet ćemo. Uglavnom, ako bude nekih novosti, nadam se da ćete imati mogućnost nekada i u srpskim medijima da čujete istinu o tome šta se dešava, a ne da morate da je nalazite preko interneta. Inače, što se tiče glasanje u Srbiji koje je bilo za promenu ustava, nadam se da ste svi glasali ne za to, pošto, aj sad je to druga tema, dugo da se priča o tome, međutim, kao teorije zavere, međutim, ja u mnoge stvari verujem i pokazalo se da sve što sam predvideo od 2014. godine na ovamo je bilo tačno. Međutim, ovo već nije moja teorija, nego nekih ljudi po celom svetu, to je da je osnovni princip svega što će se dešavati oduzimanje imovine, privatne imovine. Znači da vi kao građani nemate ništa svoje privatno, da će vam sve oduzeti država i velike korporacije i zatim ćete sve morati da uzimate u arendu. Rusija se protivi tome, a Srbija je izgleda poligon gde će to sve da probaju kroz Rio Tinto. Svi mi znamo da je naša vlada prodana, da oni uopšte ne vole Srbiju, znači Aleksandar Vučić mrzi Srbiju, to je dokazao svojim govorom koji lako možete da nađete o tome kako je Murat bio veliki heroj, kako Srbija nikad nije imala velikih heroja i taktičara. Ja mislim da se svi naše velike vojskovođe, Vojvoda Mišić, general Mladić, naši oficiri iz poslednjeg rata, Pavković, zatim Božidar Delić, da se svi oni prosto čude. Neki se prevrću u grobu, a neki sede i smeju. Dobro, aj nećemo sad o tome. Aleksandar Vučić, on je sam za sebe, ali uglavnom je to čovek koji mrzi Srbiju, mrzi Srbe, i to je mnogo puta dokazao i ovaj put sa Rio Tintom on opet to dokazuje da je pod vlašću svetskih moćnika i da će sve da uradi da mnogo šta oni isprobaju na teritoriji Srbije što planiraju u budućnosti da rade po celom svetu. Toliko za sada ljudi, vidimo se skoro.